Pozdrav svima ljudi, dobrodošli da u novi video. Evo u ovom videu ćemo govoriti o mnogo tema i zato je video, kao što sami vidite, dosta duži. Dakle, nekoliko prethodnih dana, dva, tri dana unazad i današnji sam dan, šta se to događalo. Tako da obradit ćemo i trenutno stanje u Ukrajini i ekonomske neke pokazatelje širom sveta, diplomatske odnose između država i sl. Tako da, Hajde, možemo da počnemo uh, sa tim da je danas summit BRICS-a, naravno, to je najvažnija vest, ali to bih ostavio za neku drugu emisiju, zato što jednostavno ćemo sačekamo da vidimo kako to sve prolazi, kao što vidimo Putin nije tu, uh, već je jasno zbog čega, to smo obišnjavali nekoliko puta, dakle na hapšenja ili prijetnje hapšenjima, uh, Sa druge strane, na Ukrajinskom frontu, upravo zbog samita BRICS-a, nemamo veliku aktivnost, dakle, poslednjih dan-dva, nema tolike aktivnosti, vidi se manje broj žrtava zabeležen i sa uh, ukrajinske i sa ruske strane, što opet pokazuje to da je ipak ovo glavni događaj i da nije sada moment uh, izvesti nešto ekstravagantno na terenu. Uh, pored toga, ono što se desilo zadnjih dana je da su urožajne i rabotino potpali pod ukrajinsku kontrolu ili rabotino možda nije skroz na jugu, Uh, za urožajne to je bilo uh, jednostavno delovanje Himarsa, uh, veliki broj ove rakete ispaljen i jednostavno onda su ih još potisnuli ka jugu, dok za po mom mišljenju, iako uh, jeste bio prodor i sa Bredlima i sa drugim oružijem i neprekidna pojačanja, uh, ipak mislim da je bolje što se Rusi povukli za rusku stranu, jer sada su otvorili taj, da kažemo, um, dijapazon jednostavno ra, uh, raspršili su da kažemo te ukrajinske trupe i sad ih je mnogo lakše pogoditi kao takve. Naravno, oni mogu i dalje da se sakriju određene objekte, ali a, uh, mislim da se ovde ipak radi o štednji ljudi, jer Rusa je isto sve manje kao i Ukrajinaca, ali Rusa manje u odnosu na Ukrajince tako da moraju da dobro uštede ljude, a sigurno neće biti uh, ofanzive kao što se ne pre uh, barem 11. septembra ne zato što je to 9-11 ili zato što je rođendan Bašar Raal Asada, već zato što su tada regionalni izbori u Rusiji, odnosno u Rosijske federaciji, samim tim neće desiti to pre toga. Um, pričali smo pre nekoliko dana kako je Rumunija otkazala Francuskoj određene, kada govorimo o Evropi, um, vojne aranžmane. Imamo sada informaciju da Rumunija za 6,5 milijardi dolara će da kupi F-35 od Amerikanaca. Dakle, već proveren šablon, pričali smo i o, hej kažemo, vojnim industrijskom kompleksu, o načinu zarađivanja i tako dalje. Ovo je samo nastavak toga i Iran, pardon, Rumunija je jednostavno kao NATO partner, neko koje je vrlo kadar da to i uradi. Uh, pritom Iran je objavio neke nove vesti, ima više vesti ali idemo jedna po jedne, malo ovo ću svoditi s jedne na druge tema jer neke ljude ne zanimaju po jedine teme, i onda da bismo uspostavili određeno vrsto balans za da, da svakog je po nešto dakle Iran je najavio novu generaciju supersoničnih uh, raketa uh, to u kombinaciji sa novim dronom koji je pokazan o čemu ćemo nešto reći kasnije govori o većoj spremnosti za jednostavno da vrstu vojne operacije bilo da, da li ona ofanzivna ili defanzivna, ali takođe nešto što ovaj može da dođe čak do pošto može da leti 24 sata, može da dođe i naravno do a, glavnog neprijatelja Irana na bliskom istoku. Imali smo to da evo kaže tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu i dodikao i direktora službenog glasnika srpske. Dakle, jednostavno da ne čitamo ovde previše Evo ga tereta zbog nepoštovanja odluka Kristijana Šmita, dok je protiv uh, Lukića podinuta optužnica zbog uh, objave ukaza u službenom glasniku Srpske. Dakle, ništa tenzije se prave, ništa novo, ali ovo su sve tenzije koje su opet iskretanja pažnje, kažem se nekih ekonomskih stvari, uvek se svodi na to, tako da glavne vesti koje izleću na to zaboravite. Ono što je zanimljivo je da do... Imali smo ponovo da Air France Uh, suspenduje letove, odnosno produžava suspenziju letova ka Burkini, Faso i Maliju, zbog situacije naravno u Nigeru, tako da opet i tu je ekonomija u pitanju i tu je određena vrsta izolacije i tako dalje, i tako uh, dalje. Broj ljudi koji su se ubili u Sjednjem američkim državom, odnosno izvršili samobistu u 2022. je uh, 2,6% veći nego godine pre toga, dakle 2021. Uh, i on je negde oko 50.000 ljudi, što je zaista mm, više, više nego ozbiljna situacija. Uh, imali smo pored toga sledeću situaciju. Dakle, što se tiče samog sveta, uh, Preko 200 ukrajinskih vojnike je obučeno za a, upravljanje Abramsima, M1 Abrams tenkovima, dakle, ako govorimo o posadama, to staje po četiri čovek, znači oko 50, 50, preko 50, znači ako je više od 200, preko 50 a, obučenih znači tenkovskih posada. Zanimljivo da je Kina, inače, to ste možda primetili, istražuje čoveka koji je odavao informacije američkoj službi, a pritom je bio vladni službenik, znači da sam rekao pre Uh, tri meseca da cija špion radi u vrhu kineske vlade, prošao bih od srpskih ratnika preko testature kao otprilike žrtve vlada Cepeša, ali dobro, uh, kao što vidimo sada to nije, nije teorija zavere, nego su čak i oni to potvrdili, on se ispituo, on je jedan kog su našli, ko zna koliko još njih ima i naravno da oni svi imaju svoje saradnike u svim državama. Imamo ovde sledeću stvar. Uh, što se tiče Absurdistana, odnosno lažne Srbije. Za poslanike u dva saziva Skupštine Srbije je prošle godine isplaćeno oko 400 miliona dinara, pokazuje objavljena analiza Centra za istraživačko novinarstvo Srbije. Kako se navodi u tekstu, na plate je potrešeno skoro 225 miliona dinara, za poslanički datak više od 77 miliona dinara, a za prevoz do posla i parkinge, njima sve mora da bude obezbeđeno, 38,2 miliona. Za dodatak članovima parlamenta koji nisu na stalnom radu je izdvojeno više od 22 miliona, dok su za službene putove u inostranstvo isplaćeno gotovo 23 miliona. Eto. Dakle, pare se troše, ne znamo zašto su ti ljudi tamo, čemu oni služe u toj skupštini, o čemu se tu radi, da li smo mi ludi, da li su oni, tako da uh, um, nastavlja, se, nastavlja se ta potpuno šizofrena politika ili politikanstvo kako bi se zapravo i trebalo reći. Uh, naravno, s druge strane imamo Veliku Britaniju, dakle, koja je objavila da će uložiti 17 milijardi u jako značajna um, energetska nalazišta u Severnom moru, To je jedna zanimljiva a, informacija. Takođe, i njihove, nekoliko sam puta pominjao, investicije ka Tajlandu su isto značajne evo Tajland, a, njihova ekonomija je u zadnjem kvartalu zabeleženom, porasla 1,8%, odnosno proširila se 1,8%, što je vrlo isto zanimljivo. Oni sada izvoze, dakle, spomenuli smo pomenuli, a pirinac, zato što je Indija da bi svoje potrebe jednostavno zadovoljila, prekinula sa izvozom Pirinča, opet to naravno i Rupiju i sve ostalo dovode na neki drugi nivo, ali to je sada tema za neki drugi video. Uh, Zelenski je takođe dao izjavu da je spreman da zameni Belgorod za članstvo u NATO paktu, tako da mislim to je izjava koju ne treba komentarisati, mislim da nije vredna toga. Mordorska vlada je a, dozvolila petogodišnji plan socioekonomskog razvoja a, istočnog Jerusalima vredan 3,2 milijarde mordorskih novih šekela, što je 848, 843 miliona dolara, a, koji će biti alocirani u periodu 2024. do 2028. u taj tu deo, što opet najavljuje određene protarivanja u drugog stanovništva, m, jednostavno nasilno izbacivanje iz domova, iz poslovnih objekata, preuzimanje istih i tako dalje i tako dalje. Uh evo imamo situaciju da će Nova BRICS uh, banka, dakle Nova BRICS razvojna banka finansirati brojne infrastrukturalne projekte u Južnoafričkoj republici, to je ono što znamo, ali kažem sačekat ćemo da, da prođe sam summit, pa će pričati o tome. Kao što ste videli, Moskva je napadnuta otprilike 1389. put, za redom ništa novo, Krimski most, isto i tako dalje. To je već poslala svakodnevnica danas u našoj javnosti. Prvi put kada je, napal, kad je napadnuta, odnosno prije što je napadnuta, to je bila fantazija, kada je napadnuta prvi put, rekli su Putin više ovo neće dozvoliti, a sada već 17. 18. ili ko zna koji put, kao ma nema veze, ruski PVO to ovaj, PVO će to skinuti i tako dalje. Evo, po određenim istraživanjima, Russian field, dakle, ruski izvor je u pitanju, većina Rusa ima pozitivan pogled na Petra Velikog, to je 82%, i na Katarinu Veliku, 71%, koji su vladili, naravno, u 18. veku samom carskom Rusijom, a Staljina 65% smatra pozitivnu ličnišću. Koliko su ove tri ličnosti uopšte pozitivne, možda se dovede u veliko pitanje. Ali, hajde... Južnaočka republika, opet su to vesti, ali hajde nema veze, će je dozvolila ekspanziju Brixa, ali samo za ekonomije koje su naglom porastu. Dakle, tu neće biti Srbija, barem ne u dogledno vreme, u nekom momentu možda, ali jednostavno ne treba se nadati tome kako ovi govore Rusi, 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 svaki dan slušam Rusi, Brix, Rusi, Rusi, Brix, dakle naravno da ne. Uh, Saudijska Arabija, Iran, Turska, Alžir, mnogo ozbiljnije zemlje su aplicirale za ulazak u isti taj BRICS, pa još nisu ušle u, u, njega, iako je zapad, vidimo, konfrontiran pogotovo sa Rusijom, da neke mele i sa Kinom, iako tu naravno postoji saradnja i sve ostalo, ali da kažemo, kada njih nisu pustili, o čemu govori? Ali ako to nije dovoljno kao ludilo, imamo Brevika, svi se sećamo poznatog najpoznatiji čoveka 2011. godine u Norveškoj u svakom slučaju, koji je podneo jednostavno tužbu protiv norveške države zato što su jednostavno ga držali u ekstremnoj izolaciji 11 godina. On se osjeća jednostavno povređeno toga. To što je ubio desetine ljudi, to nema veze. Zate, ali on, je, on se osjeća povređeno, to je bitno. Verovatno će sada neka plavuša feministkinja sa ukrajinskom zastavom na Instagramu da se žali kako čeka Breivik je mnogo propati u zatvoru. Uh, naravno, žalio se pre, pre par godina kada je dobio loši PlayStation. Tako. Na kraju isplati se više da budete propali kriminalac, uh, ne morate čak ni ubica, ali propali kriminalac u Norveškoj, nego pošten čovek u Srbiji. Uh, idemo dalje. Uh, što se tiče Ekovaza, Ekovaz uh, su zakle znači, zemlje, znate, ne, to je jedna zapravo ekonomska zajednica zemalja zapadne Afrike koje su bile pod ili su još pod centralafrofonije i oni su navodno kako su rekli dogovorili dan invazije odnosno početak vojne intervencije u Nigeru ali nisu spe, uh, specifično odredili kada će to biti odnosno nisu jesu između sebe ali nisu to obelodanili. Euh Francuska neće biti omogućiti da ponovo izgradi više od 40 škola koje su oštećene u protestima koji su dešavali od početka ove godine i neće stići da to uradi do početka ove školske godine, to je za 6-7 dana. Naravno da neće. I uh, moguće da će studenti u školama pored, dakle ako je ta škola oštećena, oće u drugu školu i tamo će da, da jednostavno budu na nastavi. Imamo takođe još jedne vesti vezane za uh, iransku imovinu, odnosno sredstva. Uh radi se o novčanim sredstvima, da budemo precizni, koja su bila zamrznuta u Južnoj Koreji, ona su sada prebačena u Švajcarsku, u njihovu centralnu banku, uh da bi se jednostavno zamenile i posale u Iran. Dakle radi se o cifri od 6 milijardi dolara. Uh, i oni će posle biti poslati u Katar na jedan drugi račun i od atle će da se jednostavno uh, to podigne i stavi u Iran. Zašto ovo neko dozvoljava? Ne radi se o dogovoru dubokoj državi i tako dalje, već jednostavno Iranci drže uh, nekoliko ljudi koji su, ali kažemo, pet američkih građana drže <gledan> kidnapovanim, odnosno uh, uhapšenim budem precizniji, jednostavno desit će se ta vrsta razmene i ovo su neke vrtire za možda neki novi nuklearni a, dogovor koji možda zavlada između tih sila. Što se tiče Nemačke centralne banke, za razliku od Švajcarske, Nemačka centralna banka očekuje da će ekonomija zemlje biti u stagnaciji i u trećem kvartalu. Dakle, kao što smo već i najavili to, brutodomaći proizvod Nemačke stagnirao u drugom kvartalu nakon pada u prethodna dva kvartala, što znači da je Nemačka tehnički u recesi pogođena visokim cenama energije, rastućim kamatama na kredite i slabostima Kine, koja je njeni ključni trgovinski partner. Dakle, jednostavno, Kina se okrenula negde sebi, okrenula se nekim drugim poljima, kolonizuje ona i njih, ali dakle, novac ide iz te zemlje, a ne u Prijave za jednokratnu pomoć od 10.000 dinara, možda je ovo i prošlo do sada, ali ajde da kažemo, mada um, je to 20. septembra treba da traje, ali ajde da kažemo da, da je možda prošao taj problem, uh, na koje pravo stvaraju deca do 16 godina, otvorene su na portalu uprave za trezor, međutim, već prvog dana pojavili su se veliki broj problema sa prijavama, a mnogi građani su odbijeni. I dok se nezadovoljstvo građana širi u društvenim mrežama, Ministarstvo financija navodi da je problem u bazama podataka. Naravno, uvek se stvori je tako, nekakav problem u Srbiji, ništa ne može bez problema, zato imamo to da je indeks najlikvidnijih akcija Belexa 15 dakle, na, na berzi pao 1,9 od ali nema veze. Dakle, uh, Inspektori Poreske uprave izvršili su tokom leta 102 kontrole prometa preko fiskalnih uređaja na turističkim, kulturno-umetničkim, gastronomskim, sajamskim manifestacijama, a zbog neizdavanja fiskalnih računa, u 66 slučajeva, pa u 102, u 66 slučajeva izrečena je zagonska mera zabrane obavljanja delatnosti. U saopštenju Poreske uprave nadalje je to 64,71% od ukupno izvršenih kontrola prometa. Dakle, pogledajte, znači 64% ne plaća porez. To su ogromne utaje. To, to su milijarde i milijarde. Nama godišnje, koliko god to ljudima zvučalo nemoguće, u crnoj ekonomiji, u sivoj ekonomiji, dakle, samo zbog korupcije, samo zbog mita, odlazi između 25 i 30 milijard dolara. To su nevrovatne cifre, dakle, odnosno evra. 30 milijardi evra, zamislite da smo imali to da smo svake godine skupili poslednjih koliko je to 23 godine, pa koliko bismo imali, imali smo jedno 660, možda svojim mesecima 666, ko zna. Ali, iako do kraja godine trebalo da bude izgrađeno oko 80 km kanalizacijne mreže u naseljima na levoj obali Dunava, ništa od toga neće biti urađeno, bravo Vučiću, jednim poslednjim rebalansom gradskog budžeta sredstava za taj infrastrukturni projekat nema ništa predviđeno. Dakle, jednostavno, zaboravili smo na vas, običavali smo, ponavljena priča za svaki grad u Srbiji, za bilo koji projekat u novembru bit će u decembru, ili tako. Znači, Željko Samarđić left the chat. Gradska vlast obećala je početak radova na kanalizaciji još 2019. godine. Znači, pre četiri godine i u te svrhe je potpisan kredit, pazite sad ovo, sa Evropskom investicijnom bankom ali su očigledno prevagli neki drugi, preći poslavi jer od tog novca nije povučen ni jedan evro. Niti je izgrađen metar kanalizacije. Dakle, Evropa nam je pozajmila te pare, ne možemo sad njih da napadamo za to. A šta je aktualna vlada uradila s tim novcem? Pa, boga piti. Imali smo takođe a, situaciju da je došlo jednostavno na prostorima Gaza i zapadne obale ili Judeje i Samarije, al tako. do zamrzavanja računa palestinskog stanovništva od strane mordorskog pre, ministra finansija Smotriča koji je inače ortodoksni nacionalista što stvara velike probleme, ali nisu oni jedini koji su ugroženi, ugroženi smo i mi, ugroženi je ceo svet i ugroženo je a, jedno pleme od 800 ljudi u para regiji, para je jedna regija u Brazilu, ovaj, gde oni moraju da se relociraju jedna kanadska a, kompanija za rudarenje pripeva masivan projekat za otvaranje ogromne, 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 što je 2400 hektara, Uh, ili preko čak 2.000, skoro 2.500 hektara, uh, ogromnog rudnika zlata, dakle Kanada, Commonwealth zlato, beskrupulozni engleski pristup i to je to. Pričali smo mnogo puta, nekima nije imalo smisla, ali evo sada dolazimo i do toga, opet Rumunija. Rumunija je postala evropski najveći uh, neizvođač, nego kad neko izvozi, pomozite mi, da, izvoznik, najveći izvoznik žitarica u julu. Naravno da je poslala i postala i naravno da se žalila da njeni poljoprivrednici dobiju nešto i tako dalje i tako dalje. Znači opet to je priča o ovaj nekoliko utice između ostalog i tog Habsburgskog uticaja koji postoji. Inače, Milan Vidović je objavio knjigu Crveni Habsburg, naručio sam je odmah čim sam video, tako da ovaj, preporučujem vjerovatno i vama, ali kad je pročitam svakako ću vidjeti šta mislim o tome. Inače, um, rumunski, rumunsko ministarstvo turizma je napravilo novi plan od 2020 uh, treće do 2035. godine, dakle, odnosno strategiju razvoja, i to je, vidim, to je ono što vidimo sve više, dakle, sve veći broj turista, sve veći broj letova, pominjali smo ka i pominjali smo prošle godine negde ka Azerbejdžanu i ka nekim drugim mestima, to sve nije čudno, i građevina, odnosno projekte i građenja su se povećali za 12%, jednostavno um, odnosno na prethodnu godinu i 12% se povećao broj radnika na samoj, barem onih koji su prijavljeni. Lockheed Martin je uh, dobio više od 620 miliona, a uh, mislim da se radilo o cifri od 622, kad sam video, ali ovde sam zapisao 620 miliona uh, u programu uh, kupovine pete generacije F-35 Lightning 2 dvojke od strane Nemačke. Dakle, i to je US State Department, odnosno uh, Department of Defense, uh, odljenje za odbranu, izjavilo. Inače, jedna, jedna stvar, uh, vratit ću se na ovo, ali jedna stvar koja mi je bila onako zapanjujuća da je u Albani sve, veći, uh, sve više grčkih i italijanskih turista. Da se čovjek prekrsti, znači, iz, Italije i Grčke dolaziš u Albaniju, ali dobro. Uh, duplo su im se povećali, zato sam da vidim, duplo su im se povećali na aerodromima uh, letovi u komparaciji sa jul 2021. jul 2023. jul 2022. Tako da potpuna katastrofa. A, Indija se meša naravno u prodaje američkih F-16 avijetini, to je, zbog, to je stvari sa Danskom, ajde vas ne smaram sad sa tim, to, to nije toliko bitno. Turska šareha ubojice finska municija za PVO Holandija će uskoro poslati novi novčani paket Ukrajini koji je treći po redu inače stiže im još na desetine Bradleyja i Strikera, novi Stinger i Javelin i municije za NASAMS Patriot i Himarse, a u regionu i severno okraj Botina ima 35.000 ukrajinskih vojnika sada uz novo pojačanje Imamo takođe takođe još jednu vrlo zanimljivu stvar koja je prošlo neopaženo, ja sam je tek sada primetio, a to je da uh, će doći do izgleda ponovnog uh, trgovinskog sporozuma i ratifikacije novog, uh, istog i jednostavno dodatka na, na taj stari, uh, između Velike Britanije i Turske. I onda sam pogledao podatke i shvatio da su u prethodnoj godini, uh, jednostavno, oni dostigli 23,5 milijardi... Uh, funti, što je trećina povećanja godina za godinom u trgovini Britanije i Turske. Tako da, taj potest Turske niko nije pomenuo. Dakle, da pomaže Ukrajini, da, sa, sa, Amerikom, ali vidimo eto i sa Britanijom, dakle, srađuju, što opet li tako na uštrb Rusije i sl. Um, da, ovo je, ovo je tek vest. Pazite, ovo Indonezija kupuje od, navodno da modernizuje, vojsku kupuje F-15. Dobro, to su F-15 i X koji su, jel tako, moderni, ali oni već imaju F-16, uh, imaju ruske suhojeve, dakle imaju Rafale, imaju, koliko se sećam, francuske. Potpuno je uh, besunično kupovati 24 ta F-15, ali jednostavno, uh, ali imaju Su-27, Su-30 čak, ali ovaj jednostavno verovatno su ucenjeni od strane SAD ili nekog drugog da na neki način moraju da kupe to, to odgovara prodaj oružja i svemu ostalom, ali zanimljivo je da je Australija radi neke slične stvari. Znači taj sad, eh, mislim nama odavde istočni, ali to je to i deo zapada, blok, ovaj, takođe se naoružava ta priča oko Tajvana i to, tako da vidit ćemo. Šta tu ima novo? takođe imamo još jedne vesti, kaže, a, to je za ovaj dron koji smo pomenuli. Dakle, Iran je predstavio dron Mohajer 10, koji može da leti 24 sata. Iran je danas predstavio novu besplatnu letelicu, odnosno UAV, koja je sposobna da leti bez zaustavljanja 24 sata. Dron nazvan Mohajer 10 ima operativni domet od 2000 km, što je jako mnogo, i je na ceremoniji povodom dana obrambena industrija. Mohadžer 10 ima kapacitet goriva od 450 litara i nosivost od 300 kg i a, dron može da leti maksimalnom brzinom od 210 km na čas, ovo ovaj je jako važno, i nosi različite vrste municije i bombi. Takođe opremljen sistemima za elektronsko ratovanje i za prikupljanje obaveštenih podataka. Na marginama ceremonije, iranski predsednik Ebrahim Raisi naredio je početak masovne isporuke projektila Koram Šahr i Hajt Kasem, Uh, iranskim oruženim snagama i vazdušno uh, kospičkim snagama Korpusa čuvara Islamske revolucije, odnosno uh, IRGC. Dakle, pored toga, zadnja vest neka u ovom momentu kad ja snimam, uh, Damask je ponovo gađan, možete prepostaviti ko je gađao, i to opet onda oko aerodroma, uh, prema prelimiranim informacijama koje sada imamo, uh, jednostavno jedna osoba je povređena, ali uh, ludilo to se naravno ne zaustavlja, I za kraj imam još jednu vestu, sad sam tek video, etiopski, Ethiopian Airlines će početi da prave zajedno sa Boeingom, dakle opet sa američkom firmom, eto, afrička zemlja, zemlja delove, za, delove za avione. Ljudi, eto imali smo jedan video gde smo više tema pokrili, možemo imati još ovakvih možda u budućnosti, vidjet ćemo sve kako bude i moje vreme i um, kako budu vesti išla, ali vesti čini se uvek ima. Hvala vam svima na pažnji i vidimo se u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam. Prijatno.